ozbiljan labud, jeste. Ti si ozbiljan labud, jesi bre. Kako da nisi bre? Nema šale sa tobom. Da. Jeste, jeste. Da. Da. Sad ćemo i tebe na BSK. Da, novi dom. Tamo pa nađeš sebi drugaricu. I to ti je to, da. Sad se oni... Dobre, da vidimo, može to? Može. Dobre, Dobro je, mali, dobro je. Pa dobro je, pa to si ljud, ajde. Pa ne možeš ti da ti hoćeš, nego da mi hoćemo. Pa da, da mi hoćemo, ne ti hoćeš. Dobro je, ideš u kavet. Sad će ono BSK da traži sebi damu. Pa. Ne, oni jednom nađu damu i gotovo. Stvarno? Da, jednom, nema drugi put. I kad jedno ugine i ovaj drugi. To je priroda sad, to je uništava. Evo, sad ćemo, dečko. Nisam vidio da li dečko ili devojčica, sad ćemo vidimo po tijelu. Idemo, malo. Idemo ovdje. Nešto. Mladiću. Jeste. Do. Čekaj krilo da povrediš, ajde. Da se ne staviš, pa ga nije prvi put. Ajde. Jeste, pa ljuci, znam ja. Čekaj da vidim. Kreni se vamo, se vidi. Ovo je ženka. Dečka mora da traži. Jer muškarac ima izbačeno ovdje. Sad ćeš ti tamo. Tako da možeš i da ga obiđeš seko, poslat ćemo ti slike kad ga pustimo. Hvala vam. Jer tamo je njihovo utočište. Mi zovemo međunarodne vode. Jer tamo nema teritorije. Inače na drugim mjestima ubiše ga. Stvarno? Budica pogotovo, onaj krvoločna, ubije ga. Da. Ne da svoju teritoriju brani, pogotovo sad trebaju da se pare. Spremaju se za parenje. I onda su ubistvene. Muškarci tako manje više, ali ženke svoje ubiju, zamisli. Tu kod mosta, drugog, prema Crvenki, kad ideš odande. Jedno smo pratili 3 dana i terala ga, i tukla ga, i nije teo da odim bila ga. Mosta. A nismo mogli da govorimo. I uopšte ne znam kako je ona došla ovdje. Pa neiskusni su, ovo je mladi labud, menja perje. Da, neiskusni su, ne zna gdje pada mali bočni vetar, obara ga dole. Posledno samo da nastaviš. Evo sad ćeš bre, sad se nerozio. Nerozila. Nismo ga navatali, plete u dvorište, one kuće su pogodali da ga kuće. Što ovako? Aj ti što je. Mene poznaš. Evo, polako. Ali teško je. Baš lagano. Ajmo na to. Ovdje, mene. Ajde, možemo na ono. Sad će ona sebi da nađe dečka. Hoćemo ovdje, a? Da. Ovo to. Evo, gotovo, stigli smo. Ajmo. Ajde, polako. Ajde, polako.
Tako je. Ohohoho. Ajde, rutaj. Tako je. Sad je u čudu. Dok se snađe. A eno je krstarica je snimila. Sad će da dođe da je juri. A ima jedan, pustili smo mužjaka isto samoga. Možda će se pariti. Gdje si došla? Da. Žedna. A neće, ono je samo njena teritorija. Ne znam gdje su ovi odavde. Ne bi se odšetali.